Sada ćemo da vidimo kako izgledaju naslovne strane naših dnevnih novina. Neke novine izašle su u vikend Dvobroju, pa smo juče videli te naslovne strane. Politika na naslovnoj strani donosi temu nedelje 80 godina od početka borbe protiv fašizma, pravo na otpor i pobunu. Na Beogradu u pocepanim cipelama Subnor kaže borba protiv zla o kojoj ne smemo da ćutimo i to je centralna tema u dnevnom listu Politika. Parlament Srebrenice usvojio rezoluciju o stradanju srpskog naroda za vreme Drugog svetskog rata. U Srebreničkoj opštini stradala su 2262 Srbina, od toga 430 dece. Razgovor nedelje u Politici Tamara Vučić, ukras sveta donosi osmeh Srbije i ovde je reč o Nacionalnom centru za rani razvoj deteta i inkluziju ukras sveta koji bi Srbija trebalo da dobije za dve godine. Srpski telegraf izašao je ove nedelje prvi put u nedelju, inače izlazio subotom u vikend Dvobroju. I jedan od naslova ovde jeste reči majke mafijaša koje nisu objavljene i za ubistva Ljube Zemunca stoji CIA. Ekskluzivno za Srpski telegraf govori Željko Mitrović. Kurir. Ekskluzivno otkrivamo promjene na Južnoj tribini. Prela nevolja, Đorđe Prelić izašao iz zatvora, dogovorio se da preuzme principe Veljka Belivuka, jedan od vođa navijača Partizana, odslužio je kaznu za ubistvo Brisa Tatona i sastao se s navijačima iz grupe Velje nevolje. Zbog ovoga smo trn u oku. Evropa hvali Srbiju i Vučića zbog vakcina. Intervju sa Nenadom Čankom donosi Kurir takođe. Zbog moje, po znacima navoda, izdaje, ni jedna majka nije zaplakala. Blic na naslovnoj strani, pandemija nije gotova, kakva nas jesen čeka sa delta sojem korone. Na jesen možemo biti u problemu ako se ozbiljno ne pristupi vakcinaciji, jer je delta soj mnogo zarazniji i brže se prenosi, kaže profesor dr. Branislav Tiodorović. Nole o letnjim obavezama, bit će naporno, ali uvek sam tu za Srbiju, to kaže Novak Đoković. I još su nam ostale novosti. Falsifikovanje istorije na Kosovu i Metohiji, dokazi o lažima Albanaca na 4000 strana, edicija službenog glasnika, najkonciznija naučna odbrana naše pokrajine. Turski propisi svedoče, na Kosovu ih nije ni bilo do kraja 17. veka. Nemački istoričar Kincel kaže svojstven albanskom nacionalizmu je rasistički. I novosti donose i ovu priču. Zašto se godinama krši Mandelina rezolucija Ujedinjenih nacija? Naši haški osuđenici izolovani od sveta. Da. A štampu danas predstavljamo sa predsjednikom Color Press Grupe Robertom Čobanom i direktorom Srpskog telegrafa Sašom Milovanovićem. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Evo, nedeljom uvek ja postavim to isto pitanje, a to je šta je za vas obeležilo nedelju koja je protekla? Pa, mislim, subjektivno je nedeljno izdanje Srpskog telegrafa, to je današnje izdanje Srpskog telegrafa, s obzirom na to da nam je prvi put smo krenuli sa nedeljnim izdanjem. Danas je promo cena 10 dinara plus poklon slatkiš bonžita za svakog čitaoca. Hteli smo da se zahvalimo čitaocima za evo 6. godinu poverenja, a pritom smo u čast tog našeg nedeljnog izdanja spremili karavan poklona, tako da narednih 17 dana bukvalno svakog dana ćemo imati različite poklone od diskova, ne znam, zaštitnih maski, magneta, bombona, medela, štrudla i tako drugih stvari, noblica, pa do nekih drugih poklona. Tako 17 dana narednih ćemo svaki dan u Srpski telegraf poklonjati po nešto. I ovo nedeljno izdanje Srpskog telegrafa je zaista za nas značajno, jer se redakcija, da kažem tako reći, raširila i imamo sad kapacitete, a i postoji zainteresovanost publike da možemo i nedeljom da izlazimo i nadamo se da će to nedeljno izdanje da bude vrlo uspešno. A sad objektivno? Da, pa ne znam, objektivno košarkašice su mi nekako, ja sam stvarno onako, ja znam da ta ženska košarka nikad nije bila na ceni kao muška, međutim mislim da se poslednjih godina to promenilo i da je ženska košarka pokazala u nizu
mnogo uspeha i kad vidite one žene kako pevaju himnu, ja ne znam, ja mislim da se svako naježi kad vidi devojke i žene kako pevaju srpsku himnu, kako se one bore, kako ginu. Kad vidite tu sad i košarkaški da nisu sve, da kažemo, fit, ali kako jedna drugu nadopunjuju i uspeju da pobede i, ne znam, favorizovane francuskinje, to bih rekao, ili belgijanke, rekao bih da je to možda i tajna i možda pokazatelj svima nama kako kad je zajedništvo i kako kada jedan drugom možemo da se nađemo i da pokrijemo i nečije mane, kako možemo da budemo uspešni. Robert, isto pitanje. Pa, dobra i loša vest. Dobra vest isto bi se složio sa košarkačicama. Meni je naročito bilo upečatljiva ona slika košarkačice sa bebom. Mislim da je to je stvarno taj dokaz neke požrtvovanosti, neke intimnosti, prisnosti. Sve što su zaista uradile, kako se ponašale, sve je to primer i to je jedna od lepih stvari koje mladi ljudi u moru, loših stvari koje imaju prilike da čitaju i u novinama i gledaju na TV-u, takve stvari, i naravno i Jokića i Đokovića i sve, uglavnom svi naši sportisti, to je stvarno nešto što nam svako leto i u svakoj ovoj situaciji sportski događaj obeleži. Loša vest je, mislim, naslovna strana jednih od dnevnih novina, mislim, Blica, a to je vezano za opasnost od Delta soja i od toga da na jesen imamo ponovo sve ovo. Dolazeći, listao sam novine, pa sam otišao na sajt Vodometar da vidim trenutnu statistiku kada reču o vakcinaciji i moram da kažem, prosto ja nisam pratio, verujem, većina ljudi i to je posledica toga. Mi smo nekako posustali s tom vakcinacijom. Sad vidim da su Mađari daleko ispred nas, Nemci su već u Evropi ispred nas, Belgijanci, gomila nekih drugih zemalja i mi smo negde 35% punoletnog stanovništva, mi dovodimo sebe u situaciju da iz činjenice da se prosto taj neki antivakserski odnos u toj meri, naročito u mlađem delu populacije, zapatio, da ćemo mi sad na jesen možda imati ponovo, vidimo šta se u Rusiji dešava, koji ima jako nizak procenat vakcinisanih. Prosto ne znam, u zemlji u kojoj stvarno je jedna od retkih koja je uspela da nabavi toliko vrsta vakcina, dovoljno vakcina za sve. Evo, bio sam u Sarajevu, pričao sam baš ovde u studiju pre 3 nedelje koliko su oni ljudi srećni i zahvalni što su imali mogućnost da dođu u Beograd i kažu da je to najbolja stvar u odnosima Sarajeva i Beograda u zadnjih 25 godina koja se desila. Nijedan kulturni, ni estradni, ni bilo koji drugi događaj nije učinio toliko kao vakcinacija, a da mi u svojoj zemlji i veliki deo mladih ljudi to ne iskoristi, da je to ta vrsta sebičnosti, da kažu, ok, to više nije tema i ako dobijem virus, ne znam, preboleću ga na nogama, a to što ćeš zaraziti nekoga i što ćeš dovesti u situaciju, ponovo u krajnjoj liniji i ekonomiju, da sad opet krenemo s nekim zatvaranjima. Evo sad gledamo i festivale i manifestacije ovih dana i gradonačelnik Novog Sada objašnjava da je egzit bezbedniji od većine svadbi, što je tačno i prosto svi želimo da se neke stvari vrate u normalu, ali pobogu ljudi, evo, ako možemo da ponovo kažemo vakcinišite se, imate izbor, nemojte da ponovo imamo jesen kako smo imali prošle godine. Da, dr. Šekler je ovde bio juče i upravo je pominjao taj primer Rusije kao primer kako to izgleda kada se dovoljno ljudi ne vakciniše i zaista jeste. Mi stojimo, imamo ovaj naslov u Kuriru da Evropa uzdiže našu zemlju, hvala i predsjednika Vučića, vakcina diplomatija opet stiže naravno sa svih strana i to gledamo već mesecima, ali s druge strane imamo taj problem. I baš je bio ovde prošle nedelje Marko Uljarević koji je rekao da su i oni zabrinuti budući da je korona pala na 4. mesto onoga što brine građane Srbije i da su ljudi, da je toliko pala ta zabrinutost zbog korone, da je to zabrinjavajuće jer pokazuje da se ljudi neće ni čuvati dovoljno, ni vakcinisati dovoljno. Pa jeste, vi kad pogledate s jedne strane ljudima je bilo korone preko glave i onda računaju prošlo je, a nije prošlo. I to je stvari najopasnije. Kada prođete ulicom, vidite po prodavnicima, kafićima, pre su vas ljudi, ako neko uđe bez maske, upozoravali da stavite masku u zatvorenom prostoru. Danas vas više niko ne upozorava da stavite masku u zatvorenom prostoru. Tako da su svi onako se potpuno opustili. U autobusima je u jednom trenutku špica
korone bilo i 95% ljudi sa maskama, sad ih nema, ja mislim 20%. Tako da sve to uz ove događaje, exit i velike, i ne samo exit, nego sve, da kažemo, lične događaje i svadbe i slavlja, definitivno će se taj broj, nažalost, povećati ako se ljudi ne vakcinišu. Sad imate mlade ljudi do 30 godina koje ne možete ni puškom da naterate, bukvalno da se vakcinišu, jer oni gledaju, rekao bih, možda i malo sebično i svoje vizure. Od 18 do 40, kaže dr. Šekler, da je najviše nevakcinisani. Jeste, ovi svoje vizure gledaju kao, ja sam mlad, neće mi biti ništa, proći će to na nogama. I to je tačno u 95% slučaja, u 5% nije. I u tim kategorijama po godinama. Međutim, taj čovek od 30 godina ili mlađi će zaraziti oca, majku, babu, dedu, a statistika za njih je neumoljiva, gde će verovatno od njih, recimo, ne daj Bože, petoro, jedan možda i da završi tako što će preminuti. Tako da ako vi nemate taj osjećaj prema svojoj porodici, a samim tim nemate osjećaj prema društvu, onda možemo da očekujemo na jesen, a to je, sad svi mislimo, to je tamo. Ne, to će se desiti jako brzo i opet možemo da očekujemo brojeve od 4000 zaraženih u danu, možda i do onog najgoreg maksimuma kad smo imali po 8000 u danu, a ovo, koliko je to zaražavanje užasno govori činjenica da danas imamo recimo 68 novoobolelih zaraženih u danu, a imali smo u piku 68 ljudi koji su preminuli u danu. Znači, taj put je vrlo blizu, on uopšte nije tako daleko. I ja više ne znam kakvu strategiju država planira, šta da radi. Davane su i pare i svašta i molili se ljudi i kumili. Ako više tu nema lične odgovornosti, ako onda prosto ne znam kako će možda izaći. Da, završit ćemo s ovom temom i opet se vraćam na doktora Šeklera koji kaže da je njemu neki čovek rekao da bi se on vakcinisao kada bi država rekla da je to obavezno i da je to toliko ozbiljno. Država bi rekla obavezno je, morate svi da se vakcinišete i to je to. I da on do tad neće. Dok ne bude obavezno, neće da se vakciniše. A kad bi bilo obavezno, on bi se radovao. Onda je bila kršenje prava. Pre nego što smo ušli u studio, upravo smo razgovarali o tome. Verovatno bi to bilo neko kršenje prava i tako dalje. Ali ja se bojim da u našem mentalitetu, da mi na drugi način bi teško shvatili. Naravno, ne zagovaram to, ali to prosto mislim da je tako. Neke zemlje su već počele da uvode za određene kategorije stanovništva da je obavezno. Tako je. Jer vi zaista moramo da shvatimo da je to nešto. Što evo, Delta svoj, otkud znamo da li se neće pojaviti neki beta, južnoafrički, brazilski. Znači, mi moramo da se naviknemo na neki način da živimo sa tom situacijom i sa svim njenim posledicama, ekonomskim, vezanim za putovanja, za turizam, a ne kao što smo mi uvek navikli, ajde sad samo ovo izguramo i onda sve super, i ajde, ko da nije bilo bombardovanje, ili ko da nije bilo, ne znam, hiperinflacije. Prosto moramo nekako kao nacija da sledimo to kako smo uspeli uspešno da nabavimo vakcine, da svojim mentalitetom se ponašamo u skladu sa tim. Da sad ne pokvarimo sve to praktično. U skladu sa tim i da kažemo, ok, super, ajde sad malo, super, i uživat ćemo i ićemo po kafanama i po festivalima, ali hajde da se vakcinišemo i da budemo odgovorni, da zaista u svakom segmentu to isprati te uspehe. Da, i sad ove nedelje sledeće počinje i ovaj dijalog uz posredovanje Evropskog parlamenta. Ja ću ovde danas da razgovaram o tome i o ovom drugom dijalogu koji je bez stranih posrednika sa Boškom Obradovićem i Đorđem Milićevićem, ali da pitam i vas šta mislite, dakle, da će da bude rezultat tih razgovora. Da li će se ti razgovori spojiti na kraju u jedan kolosek i da li mislite da će ovoga puta većina stranaka izaći na izbore? Pa ja mislim, ako ispratimo šta se dešavalo na političkoj sceni nevezano za te razgovore, ja mislim da je svim strankama opozicije jasno da je bojkot bio potpuni promašaj u svakom smislu, za njih, naročito sa tim spuštanjem cenzusa na 3% i da će na beogradske izbore da će se tu pojaviti, ja mislim, gotovo svi. I da bez obzira na rezultat ovih razgovora sa stranim posrednicima ili bez stranih posrednika, da oni sad razmišljaju koji je to način, dobili su nekoliko možda ohrabrujućih signala iz nekih lokalnih izbora ili iz nekih izbora za mesne zajednice i da oni sad prosto veruju uz taj cenzus i uz sve uslove kakvi god da budu medijski, ne znam, ovi ili oni, funkcionerska kampanja i sve to što oni zameraju vlasti, da će oni izaći na izbore i mislim da je to nešto sa čime treba da računamo i mi kao javnost i vlast i opozicija i međunarodni faktor
izbori i da prosto imamo normalne izbore u kojima učestvuju svi akteri, ali zaista nije normalno da u parlamentu 98% bude praktično sa jedne strane, kao što sad situacija u nacionalnom parlamentu, misli da je to prosto dobro za zemlju. Isto pitanje. Da, definitivno je bitno za društvo da svi izađu na izbore, to je potpuno jasno i to preslikavanje narodne volje ka parlamentu je naravno i suštinski bitno. A s druge strane, ovo što se tiče tih signala, slažem se sa Robertom da su oni dobili nekakve signale. Ne mislim iz tih mesnih zajednica, tu je uglavnom SNS bio, kako bih rekao, brutalno dominantan u pobedi. Nego više tih nekih signala da imaju šanse beogradskim izborima, da imaju osokoljeni nekakvim internim pričama, iako to u praksi, u istraživanjima nije tako, no svako ima pravo da misli da će pobediti i to je dobro u suštini da svi budu, svi politički subjekti da budu na liniji na izborima, jer to nekako daje uopšte bolju poziciju i bolju sliku i prema svetu. To što postoje dve kolone, pa sad ovi hoće s ovim, ovi hoće s Evropskom unijom, ovi hoće s ovim, neće s ovim, mislim da je to sve nekako malo, bih rekao, zamajavanje građana. Izborni uslovi mogu da se dogovore, oni postoje, smanjen cenzus, a priča o krađi nekoga koje je recimo 15 puta slabiji će uvek biti samo priča. Vi prosto ako ste mnogo slabi, vi morate da tražite neku drugu nišu, da prosto skrećete pažnju na sebe, pa da ako treba da upadnete i u predsjedništvo, ne bi li se o vama pisali, ne bi ste dobili nekakve medije da nešto pričate, jer u protivno ste već ispod 2% ili na 1,5% i više vas nema. Da, ali mi smo juče pričali, ovdje je ovo što je Robert također rekao, ne samo ono što je važno da svi učestvuju u izbornom procesu, nego i da opozicija bude u parlamentu. Čini mi se da ćemo se složiti svi sa tim. A pitanje je ovo, a šta ako, ja sam juče isto pitala, bili su Zoran Panović i Jelena Trivan, šta ako svi izađu na izbore i ipak bude vrlo malo opozicije u parlamentu? Kako pomoći? Mi smo to juče pričali da je to čudno malo pitanje. Kako vas da pomogne opoziciju? Bukvalno, da, zaista. Ja sam to komentariš. U Beogradu... Jer ako je spušten već cenzus na 3%... U Beogradu, verovatno, ukoliko svi budu izašli, da neće biti baš potrebna tolika pomoć, da se izrazim. Ali bojim se da na nacionalnom nivou, ovako kako danas izgleda opozicija, mi ne znamo šta, ni da li će biti izbora parlamentarne sledeće godine, ni kako će to izgledati, ali ovako kako danas izgleda, ako bi sutra bili izbori, deluje zaista kao neko kome treba pomoći. Znate kako, da se sad ne lažem, da probam da pričam narodskim jezikom, ovi lideri opozicije, kogoda ih ima, ne možemo ni da ih prebrojimo, oni su stvarno toliko nepopularni među ljudima, da ne koristim teže reči, da im nikakvi uslovi neće pomoći. Prosto u opoziciji vi nemate nekog lidera opozicije koji bi na bilo koji način, nekim programom, s nekom novom idejom, bilo šta ponudio građanima. Imate tog jednog lidera koji je pun novca i koji drži silom novca, drži celu tu garnituru političara i ako se neko pojavi tu sa nekom idejom, on smatra da to nije dobro za njega, on će brzo nestati sa političke scene, a ovi ostali koji tu gravitiraju, gde su, koliko vidim, stalno su posvađeni između sebe jako i kad se pogleda u njihovu političku istoriju, nalazi se bukvalno sve i svašta, sad rano je jutro da o tome pričamo, ali, kažem, nemaju ni jednu ideju ili malo ideja. Te ideje koje oni imaju, uglavnom je ova vlast na čelu sa predsjednikom Vučićem uradila to, ali jedno 5 ili 10 puta bolje. I onda kad vi prosto nemate zašto da se uhvati. Mene je jedino razočaralo, evo pa s tim završim, razočaralo me to kad vidim da ljudi se raduju nekim katastrofama poput korone, u smislu to će sada da uništi ovu vlast, pašće zemlja na kolena, pa ćemo mi doći. E, iz te pozicije, ako vi imate takvu ambiciju da iz nekakve nepovoljne pozicije za vaše društvo, za vaš narod, vi dođete na vlast, to se nikad ne može lepo završiti. Tako da... Pa na žalost, bilo je istorijski presedana koje tu vrstu mišljenja potvrđuju. Mnogi veruju da nije bilo bombardovanja 99. da bi Milošević nastavio da vlada s onom prodajom Telekoma 97. 98. s nekom stabilizacijom i da je ta katastrofa koja je zemlju na momente vratila, da kažem, u kameno doba i u smislu razaranja i šteta, da je kod naroda reklo daj da se rešimo ovoga, ko zna kakve nas bedeće. Tako da ta vrsta istorijskog potvrđivanja te teze postoji. Ali ima jedna stvar, evo, to je
je to što, mislim, opozicija ne radi. Opozicija pokušava da omaloži sve uspehe Srbije. Bukvalno sve. I od korone, odnosno vakcinacije, pa svega. Znate, i to nekako, imam utisak, to u stvari ide na ruku SNS-u. Jer kad građani vide da oni o svemu govore loše i postoje naravno mediji koji to prate da je sve loše, onda građani kažu pa čekaj, pa nije onako, ja vidim svojim očima, vidim put, vidim bolnicu, vidim vakcine. Mislim da im je pogrešna strategija? Mislim da bi kada bi jednog dana neko od njih, kada bi neko od njih krenuo da priča šta je dobro, a ima puno toga dobrog, onda bi ta njihova kritika dobila neki značaj. Mislim da je Boško Obradović, da je Boško Obradović... E to, baš sam sad htjela da kažem. Da li je Boško Obradović odlučio da promeni taktiku? Pa čini se da da. Da, zato što je video da ovo ne funkcioniše. Izvinjavam se, evo, samo za Boško Obradović imam tu baš... Može, evo, da će onda... Spreman, izvini, Robert, elaborat. Boško Obradović je, po mom mišljenju, bio najperspektivniji političar opozicioni na desnom centru, pre svega, koji je imao pre par godina kritički stav i prema SNS-u, i prema Đilasu, i prema svima. I on je s te pozicije počeo da raste. Evo, primjera radi, 2017. je držao Srpski telegraf na sajmu medije i govorio da su to najbolje novine, patriotske novine. 2017. je bilo pre 3,5 godine. Dobro, ako je to? Ok, bukvalno imamo sliku. Znači, bio je on gost, imamo intervju s njim urađen. E, i onda ga je neko, rekao bih taj možda Dragan Đilas, nekako lako ga je prevukao na tu stranu, politički ga potrošio i sad se on vratio na nekakav svoj početak. Da je ostao dosledan onome što je radio pre 3,5-4 godine, siguran sam da bi Boško Obradović danas bio ozbiljna politička opcija sa daleko iznad ovog cenzusa i ovog drugog cenzusa od 5, a kamo je ovog od 3, ali pošto je napravio ovaj salto mortale, teško da će moći da se vrati na političku scenu. Ono što obeshrabruje, Boško Obradović je samo još jedan od tih ljudi na desnom centru ili na desnici. Ja kao neko ko je generalno pro-građanski opredeljen, mene obeshrabruje činjenica da mi na tom polju nemamo nikog dovoljno autentičnog, dovoljno upečatljivog, da tome ide u prilog i potpuno trapa u ponašanje Evropske unije i delegacije Evropske unije u Beogradu, koju tu ideju ja sam baš imao post 9. maja kada su imali proslavu Dana Evrope, koliko je to i Blicija pogrenuo temu na trećoj strani, zašto su oni tako mlaki, neubedljivi, nedovoljni, privlačni ljudima, a predstavljaju zajednicu najsjajnijih zemalja u kojima se nalazi Dublin, Barcelona i Berlin, i vi ste tako neubedljivi. I mi na tom nekom građanskom prozapadnom polu nemamo apsolutno nikoga. Ja sam uveren da dobar deo javnosti upravo želi takvu neku vrstu, možda ne većina, ali sigurno 35-40% ljudi je tako opredeljeno i oni nemaju svog predstavnika i sva je prilika da ga neće imati u parlamentu. To svakako nije ni Boško, to svakako nije po retorici ni Vuk Jeremić i Narodna stranka, naravno ovi svi koji su manji, ne znam koga ste imali prosto u studiju, Nea Čanak, Čede Jovani slični, prosto su suviše marginalizovani proteklih godina, a niko se novi nije pojavio i mislim da je to veliki problem. Svi ovi koji tu iskaču i nešto su aktivni, Boško, Vuk, su na istoj toj desnoj strani. Da. E sad, da li bi onda za opoziciju i da završimo taj set pitanja u vezi sa unutrašnjom političkom scenom, dakle, da li, koliko sam razumela, pitaću posle Boška Obradovića i Đorđa Milićevića, jedan od zahteva opozicije jeste gostovanje u jutarnjem programu RTS-a, da predstavnici opozicije gostuju u jutarnjem programu RTS-a, pa... Šta će s tim da rade? Pa gledajte, pa njih treba puštati da gostuju, njima treba odvojiti 2-3 sata. Kod vas dolaze. Svi, ali baš stvarno, da. Njih treba pustiti, jer oni, kažem vam, kad imate ideje, ako vas neko pusti da pričate 2 sata, pa vi ćete samo rušiti to malo rejtinga što imate. Ne znam zašto bi bilo ko zabranio bilo koga od njih. A jeste razumeli u kom trenutku su jutarnji programi postali? Nije to neozbiljno pitanje. To je vrlo važno. Ja o tom pitanju govorim već godinama. Postali to mesto da i opozicija više ne traži gostovanje, ne znam, u večernjim emisijama nego u jutarnjim programima. Pa ja, pošto često, evo i kolege, ja gostujem po jutarnjim programima raznih televizija i to znam. Osjećamo na svojoj koži. Tako je. Znate koji broj ljudi vam pošalje poruku ili nešto
nešto prokomentariše za jutarnji program, a koji za neki drugi termin. Ja mislim da je jutarnji program, i to je počelo i sa Foxom još u Americi i tako dalje, da je ostao jedina prava televizija koja se zaista gleda uživo, dok se odlazi na posao, dok se sprema, dok si još u tom nekom stanju da možeš da primiš čistije mozak od spavanja. Sve posle se gleda ili odloženo i odjednom počinje ogroman izbor kanala, Netflixa, serija, filmova, sve posle se zatrpaju u guši. Jutarnji program, čista ti je glava, možda da bereš par televizija, nekada je bilo, ne znam, 2-3 televizije, sad ima na 7 televizije jutarnji program i svi investiraju to. Tako da me ne čudi da su i oni shvatili, ali nasmijali smo se, mislim, šta znači jutarnji program RTS-a. Gledani su i ostali jutarnji programi, prosto treba da budu aktivni gde god im se pruži šansa i to nema... Mislim, ti uslovi tog tipa su zaista smešni. Znate, to vam isto... Kako sam shvatila, to je već dogovoreno, ali da proverimo u poslu sa njima. Tako je, tako. U kriterijumu. Ne znam, tačno, pitaću ih. Pitaću ih koliko sam shvatila juče iz nekih razgovora sa kolegama. Super, jedno čekam da vidim. Malo je to, znate, zamena teze nekome isto ko nema politiku, njemu odgovara da se priča da je zabranjen. To vam je kao sad kad su se lansirale jedne neke nove novine i pričali priču kako niko nije hteo da ih štampa. Znači, da bi se na kraju štampali u Hrvatskoj i sad imamo, eto, faktički novine iz Hrvatske, hrvatski proizvod, novine Nova u Srbiji. Nećemo sad, nemojte. Ok, proizvodi su, ne kažem, samo kažemo se proizvod u Hrvatskoj, što nisam ništa slagao. Štampaju se u Hrvatskoj, to je proizvod iz Hrvatske, iz Osijeka. I imamo ih ovde na tržištu i to je super za naše tržište. No, ta zamena, taj lažni marketing, da ste zabranjeni. Mislite da mi to ne možemo da radimo, da svako od nas to ne zna da radi. Pa to smo svi već videli mnogo puta. Znači, kad neko posegne za tim lažnim marketingom da je kao zabranjen, da kao ne može, obično znate da je šupalj prazan i da nema ništa da ponudi. Što u novinarstvu, što u politici. Ja sam imala jednu zanimljivu situaciju. Saša Radulović nije hteo da dođe, na primjer, sa Đorđem Milićevićem, jer je rekao da je njihov uslov da predsjednici stranaka mogu samo s predsjednicima stranaka da gostuju na televizijama i da jednostavno oni traže to i da on zbog toga neće da dođe, jer ja njemu nisam omogućila predsjednika stranaka. Teško da će onda s bilo kim sediti osim sada. Kudo nije tražio da na Bečkom dvoru postoji, da. Ne, ja mislim da malo čas smo prešli preko te teme. Jedan od osnovnih problema je to da vi kritikujete ili da ne pohvalite nešto što je za pohvalu. Znači, kao što je Milošević prosto izazvao to bombardovanje pa ga je koštalo, tada ova pandemija umjesto Vučića da je koštala popularnosti, ona ga je na međunarodnom planu digla, pošto je čovjek stvarno uspeo da pronađe toliko vakcine. I na domaćem, da. I to ne može, i na domaćem, i na međunarodnom. Znači, to ne može niko da ospori. Kada govorite, ja se trudim kao neko koji u javnosti uvek da pohvalim što je za pohvalu i da kritikujem što je za kritiku. I nemam nikakav problem ni sa jednim, ni sa drugim. Naravno, ljute se ovi kad pohvalim, ovi kad kritikujem, ali to je jedini način da budete kredibilni, u smislu kredibilni, da, i da vam neko veruje i da neko sluša da pričate. Ako vi preskočite da pohvalite nešto što je očigledno, ili ako ne Bože kritikujete nešto što je pozitivno, apsolutno nema šanse, niko nije... Pogotovo taj deo, da kažem, javnosti koji bi trebalo da glasa, za njih je ono uglavnom dovoljno informisan i kaže to što kaže Saša, pa pobogu ljudi, misli, znaš, ono, niko nije lud. Tako da to je važna stvar i svi jutarnji programi i, ne znam, boostovanje na društvenim mrežama, kampanja i mini neki incidenti, nešto što može da digne popularnost, sve je to nebitno ukoliko niste vrlo konzistentni u svojim stavovima. Ja se plašim kada bi počeli da hvale Vučića iz ove opozicije, da bi u stvari Vučić i SNS bili u teškoj poziciji. Kada bi počeli da ih hvale. Evo ideje. Oni bi rekli šta sa ovim. Kada bi počeli da ih hvale. Ali oni prosto, vidite, taj, recimo pre svega Dragan Đilas, taj njegov ego je toliki da on uopšte ne može tu informaciju ni da obradi. I prosto kad vi krenete, evo sad ću još jednu stvar reći za koju radi sam neku malu analizu. Kada se pojavile ove televizije, kako su oni sami od svih, mada ne znam što bi se recimo od vas odvajali ove televizije tajkunske kad su se pojavile i kad su krenuli isto tako i po jednima i po drugima, delovalo je, vidi, ovi će biti ozbiljni, ovi će napraviti, bit će kao neke zapadne televizije i tako dalje. I onda su pre jedno dve godine samo skliznuli u to da su rekli bukvalno i u zabavnim emisijama Vučić 24-7, Vučić 24-7, ostali SNS, koga zakačite, Vesića i ove, ali po Vučiću mora. I onda kad vi sve resurse usmerite ka tome, vi onda od onih ljudi koji su neutralni, vi stvorite takvu vrstu odbojnosti da je to bukvalno, da je recimo ova strana to poželjala, ona bi rekla to uradite.
Ali imamo i voditeljke i na tim televizijama koje vrlo ozbiljno rešetaju opozicione poslanike, evo konkretno koleginica Minja, i oni ljute na nju jer smatraju da je njena funkcija, funkcija te televizije, isključivo napadanje na Vučića. I onda je to prosto neverovatno da, znaš, nije baš crno-belo. Postoji jedna voditeljka, ostalo je stvari faktički servis za njih, ali kažem sad, mimo njih, šta oni žele, političari, pričamo o televiziji, da je televizija nastavila da bude na tom talasu kako je krenula, bila bi to druga priča. Međutim, oni su to izdržali, ne znam, 2 godine i onda su uz te gubitke, uz ulaganje desetina miliona evra bez povratka, gde vi po biznis formuli ne možete zaraditi nikakav novac. Znači, vi uložete novac iz nekog drugog razloga, a ne da biste zaradili novac od medija. Znači, uložete vratno zarad nekog višeg cilja, znamo i kog, da su ostali dosli tome, a nisu, nego su samo skliznuli i krenuli su... Da ne pričamo o drugoj televiziji. Samo kažem da je televizija, da. Mislim, propustila sam vas, ali dobro, mislim. Nema potrebe dalje da dužimo. I sad smo istrošili svo vreme. Ono samo ostaje da pomenemo ovaj Srpski telegraf da izlazi nedelju. Da pričate o prvoj televiziji, o mojom jutarnjem programu. Hvala vam. Hvala i tebi.